Danas je poljoprivrednicima iz poplavljenih područja u okolini Valjeva izvršena podela 80 tona stočne hrane dobijene iz donacije projekta Evropske unije preko Međunarodne organizacije FAO. Poljoprivrednici su dobili hranu za veće grla stoke, a u drugom delu paketa koji će biti podeljen sutra u četvrtak 18. septembra bit će podeljena hrana za svinje i ovce. Tačno reč je o donaciji, radi se o projektu Evropske unije, delegacija Evropske komisije opredelila za Srbiju 30 miliona eura i svi projekti i organizacije su konkurisale za tih 30 miliona dinara, jedni u oblasti izgradnje kuća, drugi u oblasti ekonomske strukture, treći za infrastrukturu. U oblasti ovog ekonomskog dela novac je opredeljen, oko 8 miliona eura je opredeljeno za poljoprivredu i privredu i danas smo ovdje da je međunarodna organizacija FAO konkurisala sa par projekata. Jedan od ovih projekata je i podela stočne hrane poplavljenim područjima. To je jedan manji projekat. Veći projekat se sprovodi trenutno na teritoriji grada Valjeva preko mesnih zajednica gde su veći paketi, gde se radi o sadnicama, o stoci, o sitnoj mehanizaciji, o semenskoj robi i plastenicima i drugim dobrima koji su potrebni u poljoprivredi. Trenutno danas je došlo 80 tona stočne hrane, 261 poljoprivredni proizvođač će dobiti tu hranu i ovo je veoma značajno za poplavljena područja i u okviru ovog projekta u stvari su i ušla samo poplavljena područja grada Valjeva i područja koja su zahvaćena klizištem. U ovom projektu obuhvaćeno je negde oko 25 mesnih zajednica. Poljoprivrednici su došli po stočnu hranu, ali većina kaže da im ona ne znači apsolutno ništa. Koliko će vama da znači stočna hrana koju budete dobili sada? Ništa. Apsolutno ništa. Ovo je jedna velika sramota. Zbog čega? Prvo, nama ovo nešta meni znači, ja sam čakao. Meni treba mašina da dođe da poravnja 8 hektara zemlje. A sa nje ću ja napraviti kod sebe. Pitanje je šta je? A vi ste došli da uzmete hranu? Došao sam da uzmem. Nemojte se imati nas ovdje na vas sad, nego dođete u njihovu vi. Da, da. A kažite mi, hrana koju ćete dobiti upravo, da li će vam značiti u kojoj meri? Koliko će moći da poradite? Pa sad će značiti, znači će 10 dana. Ja. A posle moraš opet kupovati, a njiva je otišla u vraga. Pa ja. A šta je ono što vama treba? Koliko imate stoke? Pa imamo stoke, koliko nama treba, žabaj, kupujemo ko se traži, imamo nešto žica našega i tako. Iako većina ljudi sa kojima smo razgovarali kaže da im 320 kg tona stočne hrane neće značiti skoro ništa, svi su došli i uredno čekaju da preuzmu svoje sledovanje. Ovo je samo prvi deo pomoći. Drugi deo pomoći očekuje se sutra u četvrtak 18. septembra, kada će biti podeljen drugi deo hrane koja je namenjena za manja grla stoke.